Vi ne možete zamisliti koliko je vruće. Mislim da ima napolju 30 stepeni, a meni još udara ovaj reflektor u facu direktno, znači... Not good. Not good at all. Još sam otvorila i prozor koji je direktno iznad mene, ali džabe. No, verovatno vas taj deo ne zanima, tako da idemo dalje. Ćao svima! Danas se nemam karmina zubima. S obzirom da ste poprilično odaljeni od mene, ne mogu baš najbolje da vidim. Danas snimam sa svojim telefonom opet, tako da možete mada iskoristiti priliku da mi kažete u komentarima da li i koliko se osjeti razlika u kvalitetu između, na primjer, jučerašnjeg snimka challenge-a koji je sniman kamerom i ovog današnjeg koji je sniman telefonom. Ja mislim da je razlika evidentna, ali naravno vi ste najbitniji kada je u pitanju ta presuda. Ja se izvinjam ako budem materala među vremenom, znam da će vas vjerojatno izluđivati, ali ne možete da pretpostavite koliko mi je sada vruće. U svakom slučaju, s obzirom da sam primijetila da volite Q&A, story time i tako slične videe gdje ja prosto eto pričam nešto o svom životu, željela sam da podelim sa vama iskustvo, moje iskustvo vezano za veliku maturu. Pa da počnemo, jel te? Prva stvar vezana za moju veliku maturu jeste da sam ja bila jedna od onih devojaka, tj. I dalje sam jedna od onih devojaka koje prosto kada je izlazak u pitanju, kada je bilo kakva svečanost u priliku, event, događaj, to je ista reč, bla bla, engleski, srpski translate, matura između ostalog, ja prosto nisam jedna od onih devojaka koja će dve nedelje, dva dana ili dve godine da smisle šta će da obuku i kako žele da izgledaju. Dakle, ja sam u četvrtoj godini srednje škole odlučila kakvu haljinu želim. I to je, moj problem je kad ja nešto zamislim u svojoj glavi, to mora da bude baš tako kako sam ja zamislila. Znači, ja sam zamislila haljinu, ja ću vam staviti ovdje sliku o kojoj se tačno haljini radi, znači ne kako je moja maturska izgledala, to ćemo posle. Znači, stavit ću vam sliku ovako sada da možete vidite, pošto se radi o haljini koju je nosila Serena iz Gossip Girl na jednoj od njihovih eventova, ne znam kakvih, gala večeri i tako dalje. Ja sam tu haljinu vidjela, ja sam se oduševila, ja sam željela tu, tačno tu haljinu. Ok, jako me brine da nemam karmin na zubima, ali ok, nema veze. I ja sam to tako odlučila i mama i ja smo tražile da vidimo koji je to najbolji krojač. Tražile smo po preporuci i nama je neko od naših poznanika prijatelja preporučio to konkretno krojača. Nije sad bitno, neću imenovati koja je zaista totalno nebitno. I ja sam njemu odnala, znači, moje mamino je bilo da kupimo materijal i da mu lepo donesemo sliku i objasnimo šta mi to želimo. To je bilo to. On je trebao da odradi sav ostali, znači ostatak posla. Ja sam odnala sliku i odnali smo mu materijal. Materijal smo, koristili smo sirovu svilu, koja naravno materijal je bio jako skup i celokupna haljina je bila jako skupa. I sad, nema veze, ja sam tu imala da li dve ili tri probe pre mature, ne, dve, nisam imala više, dve mature, dve probe pre maturu, ne znam šta mi je. I ja sam sad bila sigurno bit će to sve super. Nekako prva proba mi izgledala odlično, to su bile samo nekako onako, vidi se struktura haljina, ali nema još ono cvetiće pod sebe i tako te stvari koje treba da ima kasnije. Tako da meni to delovalo super. Druga proba, već mi se nešto činilo kao da neće biti kako sam ja zamislila, ali sam ja bila, a druga proba je inače bila par dana pred maturu, bukvalno, ali sam ja bila u fazonu kao maj, da možda ja preteram, baš sam pitala čoveka i tu ženu koju su radili, oni kao ne brini, kao nije to još gotovo, bit će to. I ja došla na dan mature, po svoju haljinu. Ja se ne sjećam da li sam se ja konkretno rasplakala tamo, ali znam da sam izrazito pobesnela, što uopšte nije onako neka osobina koja bi se mogla povezati s mojom ličnošću, znači histeričnost, to uopšte nije nešto što bi se moglo povezati, mislim, vezati za mene. Ja nisam histerična osoba i zaista onako, ne. Ja sam, ljudi moji, odlepila. Ja sam probala haljinu. Ovaj deo gornji, gde je kao brus i taj deo, pošto je to kao korset, ne. Bila je previše izrezana? Ne. To uopšte nije. Mojoj mami se, na primjer, haljina mnogo dopala i ona se oduševila. Ona se danas oduševila da ja tu haljinu naravno imam. Ona se oduševila. Ja ću joj naravno ubacivati i slike u toj haljini. Normalno, to ste vjerojatno do sad i videli. To se podrazumeva. Haljina jeste lepa. Ja sada kad pogledam ono 2-3 godine kasnije, kad pogledam, haljina je stvarno lepa. Ali ja sam to jutro kada sam otišla, ja sam odlepila prvopito zato što sam se osjetila bespomoćno, zato što ja u tom trenutku nisam mogla ništa da uradim. Znači to je bilo jutro na dan te moje maturske večeri, znači taj dan, to jutro, ja sam znala da ja sam tu u potpunosti bespomoćno, da ne mogu ništa da uradim. Znači šta je tu?
ja sam odlepila, ja sam tako besna izašla iz te radnje, a ta radnja se inače prodavačka nalazi u mojoj ulici, ja više nikada, znači gledam da na svaki mogući način izbjegnem tu radnju, iako su oni mene, verovatno ljudi sada ni ne sećaju, ali mene je sada tako sramoto što sam ja tako reagovala, iako smatram da jesam u pravu, i dalje mislim da sam u pravu, zato što haljina stvarno, realno da mi, moja mama i ja nismo kupile taj materijal od kog je ta haljina bila pravljena, ta haljina čak ne bi ni toliko koliko ličila na original. Znači, mislim da smo više doprinele mama i ja kupovinom tog materijala nego što je on i ona, njih dvoje, znači svojim radom. Ta haljina jeste lepa, ja znam da ćete vjerojatno mi pisati u komentarima, ajde Emelja, šta pričaš, znaš, haljina je super. Jeste haljina lepa, slažem se, ali ja sam doživjela nervni slom to jutro samo zato što to nije bilo ono što sam ja zamislila, što sam ja željela da to bude. Smo se razumeli, jesam. Tako da, bože, svaki put kad se nasmijenim, utisak da imam karmina zubima. Eta, to je prva stvar koja je krenula na dan mature napako. Druga stvar koja je krenula, znači to je ono bilo, ali to stvarno ne bih ja sada da vama, to sad ne znam nijakoliko detalje opisujem, ali kad zamislite nervni slom, to je bio nervni slom, znači to je to što sam ja doživjela tog dana. Znači ništa manje od toga. Okej, nema vesi. Iskuliram ja nekako to, iako mislim da sam i plakala kad sam došla kući, nisam bila sigurna, jer ja prosto, to jest nisam sigurna, ja prosto nisam osoba koja se nervira unapred. Ja se nerviram kada vidim da sam satarena u ćorsokak i kada vidim da sam totalno bespomoćna i nemam gde, ja tu onda odlepim. Ali prije toga ne, kažem, ja kad sam bila na toj drugoj probi, kad sam vidjela da ta haljina nije, ne liči posebno na ono što bi ja htjela, kada su oni mene svojim rečima uverili i smirili, ja se tu više nisam nervirala, to je prosto bilo to, to je bilo ono što je bilo sasvim dovoljno da mene smiri i da ja više o tome ne razmišljam. Dalje, druga stvar, šminka. Ja u to vrijeme se nisam naravno bavila šminkom, ja sam počela malo posle toga, naravno ja sam znala da šminkam, znala sam da se našminkam normalno, ali to prosto nije bilo toliko dobro i kvalitetno u toj meni kao što je sada i kao što će biti za 5-10 godina. I ja sam sad razmišljala koga ću, šta ću, ne znam, nisam znala u tom trenutku nikoga ko šminka. I ja otišla u moju ulicu u neki frizerski salon u koji ja inače čak ne idem ni da radim frizure, pošto koristim usluge nekog drugog salona isto iz moje ulice, ali oni nisu imali to vrijeme šminkera, pitala sam. I ništa, ja otišla, vidjela šminkanje, ja se cene stvarno ne sjećam, ali sigurno je bilo jedno 15 evra, sigurno. Mislim, ja sam bila spremna u tom trenutku da dam pare za šminku i prosto to je nešto što, iako sam šminke danas i dan danas savjetujem devojke da to urade, dajte pare na šminku, izgledajte lepo to večer, prosto nemojte toliko baciti pare na haljine i stvari kao što sam ja, više dajte pare na šminku da izgledate lepo to večer, naravno dobro se raspitajte osobi kod koje idete na šminkanje pre nego što odete i to je to. Ako zaista je njen rad vrijedan tog novca, slobodno nemojte da brinete, dajte taj novac. Vrijedit će vam, imat ćete slike prosto za ceo život. Ja slike sa mature gledam da izbegavam u širokom luku, sad ćete čuti zašto. Prva stvar je naravno haljina. I ništa, otišla ja u taj salon, to je bilo nekih 2-3 dana pred maturu. Otišla ja u taj salon i sad ću ja kao da zakažem šminkanje, znate. I tu meni kaže ta žena kao da, imamo mi šminkera, bla, bla, bla. Ništa, kao naravno ja tu devojku tada ovo što nisam vidjela. Ona je rekla da samo taj dan i to vrijeme kad ti bude potrebno, kad smo zakazali, ona će doći i to je to. Ja rekao dobro. Znači ja sam išla u salon, nisu oni dolazili kod mene. To naglašavam zato što ja kad šminkam idem kod ljudi, prosto mislim da im je to najpraktičnije i najbolje. Dalje. Ništa, došao taj dan mature, ja sam onako ujutro bila po haljinu, posle se isplakala i tamo negde popodne. E, pazite sad ovo. Ja sam imala maturu tipa, ne znam fiksno vreme, ali ne znam tačno vreme, ali matura je bila tipa, ajde da lupimo da je matura bila u 9, ali ja sam imala zakazano šminkanje tipa u 6. Ili 7 čak. Nešto, ja vrlo onako, vrlo blizu vremenu kada sam trebala već da budem na maturi. Imali smo maturu inače u hotelu Hyatt u Beogradu, naravno. Naravno, ne znam što sam rekla, naravno, to uopšte se ne podrazumeva. I ja sam taj dan taman preželila celu tu situaciju koja se desila sa haljinom i ja kao idem sam na šminkanje, malo ću se raspoložim, bla, bla, bla. Otišla sam tamo. Devojka je bila negde tada možda godinu dve starije od mene. Što u suštini nije bitno ti ukoliko imaš tehniku i iskustvo, mislim, Sofija Grijak je moje godište, pa kako devojka šminka i kakav salon ima itd. Tako da to zaista nema nikakve veze, ali hoću da kažem da me začudilo što je toliko mlada u tom trenutku, kada nisi imala toliko iskustva, prosto jeste me začudilo što je toliko mlada, iskreno. Ali ajde, nema veze.
I ja otešla, kako se zove, tu salonu, u tom trenutku nije bilo nikoga. Došla ja sa Slađom, mislim da je Slađa bila sa mnom. Jeste, jeste. I došla, kako se zove, nas dve i sad kao Slađi tu da sedne, bla, bla, bla. Prva stvar, ta devojka bila jako čudna, nije bila pretjerano ljubazna, nije čak pretjerano bila ni uljudna, mislim, ona baš je bila čudna, mislim da je to prava reč. I sreća, pa ja njoj nisam platila na samom početku, sad ćete čuti zašto. I sad ona mene stavi da ja legnem na onoj sto koji oni koriste za šminkanje. I prva čudna stvar kada sam legla mi je bilo što me nije pitala kakvu šminku želim. Ja nikada u životu ne bih počela da šminkam nekoga, da ne znam tačno šta on želi. Moje devojke koje ja šminkam znaju da im ja čak tražim nekada ukoliko imaju sliku onoga što žele da mi pošalju, da ja prosto znam šta od materijala da ponesem. Prosto to je nešto što se kod mene u mom dogovoru sa mušterijama, klijentima podrazumeva. I ona mene se skrenula šminka i ja ćuti. Nema veze, ajde, nema veze. Ja se opustila nakon onom stolu, ne razmišljam. Ja vidim i ona kreće da mi šminka oči i dalje me ništa ne pita. Ja rekao, izvini, a koje sjenke koristiš? Pa eto, malo crnu, ovu sivu, ovu... Ja rekao, izvini, ali meni je, mislim, to su hladni tonovi, meni je haljina zlatna, cela, znači topli tonovi, treba mi nešto zlatno na očima. Ili eventualno neki dobar crni smoky eye, bilo šta. I ona kao, jo, pa izvini, nemam zlatno. I ja je tu pitala, sad, ajde da vas ne lažem, ja je tu pitala za još par boja. I ona kao, joj, nemam, nemam. Inače, imala je neki onako, nosila šminku u najobičem neseser, onom što kupite u Avon, Oriflam, onaj najobičiji neseser. Tu je nosila šminku, što sam ja tek posle videla, jer ona to izvadila kad sam ja legla. I ja se nisam trudila da nešto puno, nisam ono control freak, ono prepustim se, radi šta hoćeš, osjetila sam se da sam u dobrim rukama, ali sam pogrešila, očigledno. I ja pogledam u nje neseser, kao da pogledam šta ona to, ona kaže, ona mi je rekla kao, evo pogledaj, vidi šta imam, pa kao šta hoćeš. Ja pogledam, ono jedna crna Avon ili Oriflame senka, onako kao mono, u nekom raspadu, u stanju raspada, tipa ne, lažem vas, ona je imala samo jedan jedini trio senki, opet Avon ili Oriflame, da je bila kao bela, siva i crna, to je ono kao bilo za smoky eye. Ja sam odavde stala, pritom je meni bilo, prije tih senki, je meni već jedna stvar bila čudna, a to je što je ona meni stavila puder. Naravno, kakav primer, kakiba kračica, ona nije, ja mislim, čula za primere da to uopšte postoji. Mada to mi, u tom trenutku nisam ništa rekla. Rekao, ajde, nema veze. I ona meni krenula stavlja puder i kaže, Slađa, kao, izvinite, malo je to previše tamo. Pa ste, Slađa kaže, koja Slađa, ono, čuti šta god da je radiš. Uopšte nije u tom fazonu da se ona sad nešto protivi i ne znam, nije u tom prosto fazonu devojka. I kad je Slađa to rekla, meni tu već postao sumnje, jer ako Slađa kaže, onda je sigurno strašno. Jer ona ne bi rekla da je to na nekoj granici, nego ona bi rekla ako to baš užasno. I ja rekao, dobra, ajde, nema veze, ne kažem, ja tu ništa kažem, ja sam usprotivim kada su došle senke na red. Ja se gledam, pa ja nju pitam, pa kako je moguće da radite samo sa tri, mislim, imate jednu jedinu paleticu, nije mi to uopšte, ne ulazi mi u glavu, nije mi jasno kako. Pa eto, to kao devojke najviše traže, pa ne možete se osloniti na to što devojke najviše traže. I ništa, ja tu naravno bila prebesna, zato što mi se tog dana desila situacija s haljinom, znači bukvalno sam došla na šminkanje da se opustim, ona je tu krenula mene da unakažava doslovno, i tu dok sam se ja s njom raspravila šta već, ja izađem onako demonstrativno, ja izađem odatle iz tog salona, nisam ni platila, baš me bilo briga, hvala Bogu, pa je nisam platila na početku kad sam tek došla. Ono je stvarno bilo užasno, ja sam vidjela i onu šminku koju ona ima, nema veze što to sve Oriflame Avon, to apsolutno nema nikakve veze, ja sam tek skoro počela kupom skupu šminku, zaista, nemam problem sa tim da devojka koristi jeftiniju šminku, imam problem sa tim da ona ima od svega po jednu stvar ili tipa highlighter, na primjer, uopšte nije ni imala, mislim da nikad nije ni čula za opciju highlightovanja lica, imala je ono kao jedan neki probušeni bronzer i to je to. U svakom slučaju, Astra uči da ide negdje. U svakom slučaju ja tu doživim opet nervni slom, ja izađem tako demonstrativno iz tog salona, odem kući, tu počnem da plačem, znači užas. Tu već bilo 8 sati, ja u 9 treba da sam na maturi. I ništa, ja tu kao sela da se našminkam, ali znate kada pod presijom, tenzijom i pritiskom vi sednete da uradite nešto što inače čak i dobro radite, nema veze, vi u tom trenutku kada na taj način to radite, tako, vi ne možete da uradite ništa. Ja sam krenula da se našminkam nekako, to je bilo strašno, meni je maskara me ubola u oko, karmizi se razmi, znate kad ništa ne ide kako treba. A tad već bilo 9, znači ja sela, šminka već bilo 9.
I mi šta ćemo, ja tu već počela se, ono, znači da se tresem koliko sam sjedila, znači najgori taj matura, najgori dan, i kada večer je bilo prelepo, jedno od najljepših večera u životu, ali taj dan, to je bilo zaista za neki zapisnik, da se uvede u neki zapisnik i to je to. I ja tu kad sam skapirala da ne mogu da se našminkam sama, prosto nije išlo, nije moglo, nije išlo i to je to kraj. Jednostavno sam se pomirila sa tom činjenicom. Mi kao šta ćemo, gde ćemo, ja reku bez šminke ne mogu da idem, bukvalno tako mi je glamurozna haljina i frizura mi je bila... Da, inače bila sam i da radim frizuru umeđu vremenu posle haljine frizure, nisam ništa pričala što frizura zaista bila onako kako sam htjela i zaista što se tiče frizerke sam bila sasvim zadovoljna. Ja reku, ne mogu s ovako glamuroznom haljinom frizurom, ne mogu da idem bez šminke. I kaže Slađa, ajde ja ću sada zovem Tamaru. Tamara je inače tamo neka naša zajednička drugarica. To jest ja više nisam u kontaktu s njom, ali nije ni bitno, tada smo bila ono okej. I kao ajde, mislim Tamara se ne bavi šminkom, je ti bilo šta, nego ono kao ajde bilo koliko zna nešto o šminkanju, Slađa tada nije imala pojma. Kao ajde bilo koliko zna nešto o šminkanju ko može da ti učini da ličiš na nešto, pošto ti trenutno ne možeš da se dovedeš u red, jednostavno. Nervni slom, kažem vam. Mi ono sve, oblači haljinu, nazuvaj štikle, sve ono, ajde, mislim da čak bilo neko ružno vreme, ne znam. Ajmo brzo kod Tamare, Tamara na Novom Beogradu, trebalo nam autom neki 10 minuta do nje, ali opet cijela ta frka dok smo mi ušli, mi smo kod Tamare bili oko 10. Znači, kod nje. Dok je ona mene našminkala neki 45 minuta, kako se zove, to ćete opet sve vidjeti na fotkama, dok je ona mene našminkala i kao, mislim, u fazonu, kažem vam, ona se nije bavila šminkanjem, ali u tom trenutku je sve bilo od toga da ja odem ili našminkana by ona likuša ili by mi koja sam u tom trenutku doživljavala nervne slomove jedan za druge. I ja kao, ajde, super, ja bila oduševljena, rekao ono, Tamara, hvala ti, sve super, znači, odlično. I otišla ja na maturu i stigla sam na maturu negde, recimo, znam da sam oko 2-2,5 sata kasnije, ali ajde da kažemo da u 9 počela sam oko pola, ne znam, pola 12 stigla, tako nešto, nek bude, ajde, 2-2,5 sata, 11, pola 12. I meni je tako od tog trenutka kad sam ja kročila tamo, znači, unutra hajata, ja sam tako bila, samo onako sam, tako mi je sve laknulo, tako mi je ono kao, samo kad je sve gotovo, znači, toliko mi je bio, jedan od najstresnijih dana u mom životu je bio taj dan kada sam imala maturu, znači, ne ponovilo se i ne do bog nikom, ja znam da matura mora da bude na neki način stresna, pogotovo u tom trenutku kad treba da se krene, to sam primetila kod milion devojčica kad idem da ih šminkam, nema veze da li je velika ili mala matura, prosto kada dođe taj trenutak, pošto šminkanje je obično posljednje na redu, obično sam tako je, ono, kod njih i koja vidi celu tu situaciju, naravno gledam iz svog ugla, oni gledaju iz svog logično. I onda ja baš u nekom trenutku onako pomislim čoveče koliko se ova deca nerviraju bez veze, koliko će shvatiti, ne za par godina, nego za par dana da su se bez veze nervirali, ali dobro, ajde, to je nešto što prosto mora da se prođe, ja sam to isto prošla. Mada se iskreno ne sjećam da sam se tako za malo nervirala, mislim da nijesam. U svakom slučaju, ukoliko budete želeli video i o maloj maturi, slobodno možete da mi napišete u komentarima, pitaću mamu, pokušat ću onako da sklopim dijelove slagalice pa da vam ispričam šta je bilo. Sjećam se da mi outfit bio fantastičan kao i kosa, fantastičan, tako da mislim da biste možda i o tome želeli da čujete, ali to je više bila moja krivica nego drugih ljudi, što se tiče velike mature, zaista su me ono drugi ljudi upropastili. Tako da eto, kažem, kad sam ušla na područje hajata, zaista mi je bilo fantastično od tog trenutka do trenutka kad sam izašla, društvo fenomenalno i što je najgore od svega, što je najbolje od svega, nisam, osim slikanja, nisam apsolutno ništa drugo propustila. Oni su čekali oko sat vremena napolju, ušli, slikali se, fotkali se i bukvalno seli u salu kada sam ja došla, ja sam bukvalno propustila fotkanje zbog čega mi uopšte nije bilo krivo, mislim ono bilo mi malo bez veze, ali nije strašno. Tako da, eto, u suštini, to vam je cijela priča vezana za moju veliku maturu, bila je veoma onako haotično. Tako da kažem opet, mala matura, komentari i snim. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu.